Kada se paprika ohladi, prebacimo ju u jednu posudu. Sada nam sledi onaj najdosadniji deo, guljenje paprike. Skidamo kožu i odstranjujemo seme i peteljku. Najbolje bi bilo kada ne biste papriku potpuno prali. Da joj, kažu, ne saperete ukus, nego povremeno ovako umočite prste, da njih operete, a papriku nastavite da gulite. Papriku kada ogulite, stavljate u ovakvu jednu cijetku koju ste stavili na šerpu. Papriku sam ostavila da odstoji preko noći i sada se ona jako dobro ocedila. Dok je stajala, nekoliko puta sam ovu vodu izbacila. Sljedeće što radimo je da papriku sameljamo. Izaberite način na koji to redovno radite, bilo da je to ručna mašina, električna, da je izblendirate, ali ne jako sitno, ili da je čak iscepkate ili iseckate. Treba će vam ovako, jedna veća, ali šira šerpa. Obično se za pravljenje ajvara koriste veće, a pliće posude, kako bi se što veća površina paprike pržila. Sada sipamo tu 400 ml ulja. 400 ml ulja ide na 10 kg sveže paprike. Vidite koliko sam ja dobila pečene mlevene paprike, oko 6 kg. I sada ovo ulje nosimo na vatru da se zagreje. Kada nam se ulje zagreje, sipat ćemo papriku. Odmah krenemo da mešamo da nam se paprika i ulje povežu. Kada paprika krene da se prži, dodajemo sol. Dodajem 2 ravne kašike soli, to je 35 grama. Posle sat i po vremena pržanja paprike, ona izgleda ovako. Kao što možete da vidite, već je promenila boju. Još ima tečnosti, tako da ćemo nastaviti prženje još sat i po vremena. Ajvar je sad u onoj fazi, niti da ga non stop mešate, niti da ga ostavite par minuta pa onda promešate jer će zagoreti. U svakom slučaju sada je vreme da stojite pored njega i da mešate. Gustinu proveravate ovako. Kada bude ostajao fini trag, ajvar je gotov. Sada nam predstoji još malo kuvanja. Ajvar je skoro gotov i ja sam ga probala. Za naš ukus potrebno je još 1 kašika soli, a redovno dodajte 2 kašike sirćeta. Sad sve promešamo i ostavimo malo da prokuva, a onda opet probamo i ako je potrebno dodate nešto od začina. Pravi čist ajvar se pravi od paprike, ulja, sirćeta i soli. Pred kraj prženja paprike uključimo rero da se zagreje na 100 stepeni i nosimo tegle 15 do 20 minuta da se sterilišu. Posle 2,5 sata prženja ajvar je gotov. Pre nego što ga skinete sa vatre, obavezno probajte. Ja sam probala i sada ću dodati pola kašike soli i 1 kašiku sirćeta. Ukupno sam dodala oko 70 grama soli i 3 kašike sirćeta. Ostaje nam još da sipamo ajvar. U vrele tegle sipamo vrel ajvar. Sipajte ga kašikom polako i nabijajte tako da istisnete što više vazduha. Kada popakujemo ajvar u tegle, zatvaramo ga. Ali morate da pogodite koji poklopac ide na koju teglu. Dobro zavrnemo i okrenemo naopako.
Tegle možete dodatno sterilisati tako što ih stavite u šerpu, sipate vode do čepa i onda ih kuvate 15 minuta. Isto to možete da uradite i u rerni do sat i po vremena na 100 stepeni. Sad ću sve ovako da ih spojim i da uzmem ćepe, ovako jedno, i da ih ušuškam. Ovako ostavljam da se hlade do ujutro. Ovo je količina koja se dobija od 10 kg paprike, 3 do 3,5 kg ajvara.